Kako si ti podneo informaciju koja je u jednom trenutku stigla do tebe? Video sam potom da si okačio story podrške i da, mislim, to je negde bilo i očekivano i ljudski, šta god da ste ti, Miljana, zajedno doživjeli i proživjeli. Kada si ti čuo to od koga i kako si reagao? Pa iskreno čuo sam prvo što sam pročitao na portalu pink.rs. Tamo sam pročitao baš da je situacija ozbiljna i onako malo sam prelistao sve i onako malo, prvi put, ono, kad sam baš pročitao, bilo mi onako malo, sam bio u šoku, iskreno. Međutim, posle sam malo proguglo oko tih svih nekih situacija i znam da se još nekim poznatim ličnostima, da kažem, dešavalo u nekom prethodnom periodu, ali sam odmah zamislio nju, ona u tom svom nekom fazonu, nju kad zaboli prst, ona misli da će umrijeti, a kamo takva neka situacija kad se joj desi. I onda sam, znaš, imao sam dvije opcije. Imao sam opciju da pokušam da je kontaktiram ovako, da joj pošaljem poruku, da vidim šta kako. Međutim, onda sam malo razmišljao, ne želim nešto tako da uradim. Da im dodatno ne unosiš nemira, da? Da, da ne ona ne pomisli, ne znam nija šta, da ne neko to drugi na neki drugačiji način protumačio. Onako javno sam imao želju i potrebu da je podržim, da joj poželim sve najbolje, da kažem da sam uz nju. Stavio sam i srce, onako, mogu ljudi da misle i ovako i onako i da sam to uradio, ne znam ja zbog čega, ja sam osjetio takvu potrebu. Čak sam iskreno od jednog dobrog dijela ljudi dobio poruke, onako tipa kao, jednu zanimljivu poruku sam dobio od jako bliskih ljudi meni u mom životu, koji su mi napisali, potruću se da citiram, kao: Zola, ti kao njoj daješ podršku sad, a u momentima dok si bio ti živ, ona je tebe živog sahranjivala tamo i kaže tvoja majka je plakala zbog toga. I onda sam ja rekao, nema veze, to sve što je bilo, ljud smo jedni drugima da oprostimo, šta je bilo iza nas u ovakvim situacijama, se treba na neki način pokazati ljudskost i da damo svakom podršku, a pogotovo ja nekom sa kim sam proveo 3 godine, htio ja to ili ne, ona je neko koja je obilježila moj život na neki način, bilo je tu i pozitivnih stvari i negativnih, to sad nije ni bitno, ali u ovakvim situacijama mislim da se i najvećim neprijatelju treba pružiti podrška, kamol nekom sa kim spoveo toliko vremena. Ja sam tim ljudima koji su na vrlo sličan način komentarisali sve ono što se između nas desilo, rekao da jedu govna. Da, ljudi neki možda, deo gledalaca ne shvata da se u takvim, ne daj Bože, situacijama pa ostavlja reality sa strane. Ma neki jedu govna, direktno im kažem da jedu govna. Zato što prvo Miljana i Zola su bili u vrlo turbulentnoj vezi. Miljana i Zoli, sve ono što se dešavalo, nije im se prvi put dešavalo. Jedno drugom su opraštali, radili sve i svašta. 300 nekih stvari. Desile su se ružne stvari, desile su se grozne stvari. Milion puta su se gurali, pa čini imaju oni gifovi gde onom metlom Miljana Zola. Milion puta su se gurali. Mislim, vidi. Ružne stvari su se desile, nikada ne trebaju da budu zajedno više Miljana i Zola. I ovo sad što je bilo je posljednji pokušaj, nikada u životu. Razumeš li me? Znači to kao, ovo ti je radila, ono ti je radila, ove stvari, one stvari. Vidi, da ti kažem jednu stvar. I meni su na vrlo sličan način komentarisali neke stvari. Moj odgovor im je, jedite govna. Ali tim rečima, nemam šta druga, kažem, jedu govna. Kogod da je u tijelu. Da, svi imaju neki lični odnos. Ali ja to osjećam da tako treba da kažem. Svi imaju neki lični odnos. U nekom smislu, neko ko mene voli, kaže, da, ali ja to ne mogu da... Ok, ti nemoj zaboraviti, zabole me kurac. Razumeš? Ja zabole me dupe, šta ćeš ti da zaboraviš i šta ćeš ti da radiš i sve ostale stvari. Razumeš? Oni su imali takvu vezu kakvu su imali. Imali su turbulentnu vezu. Svašta su imali. Radili su, pričali. Zola se mirio s njim. Ona se mirila s... Njihov izbor je to bio. S njom. Razumeš li me? Prelazili su jedno drugom preko takvih stvari i sad će meni nekoj na društvenoj mreži ili bilo ko da mi kaže, e, znaš, ti trebaš to, to i to da radiš. Pa ti kad budeš bio u mojoj situaciji, ti onda odlučuju. I ja najbolje znam što treba. A zato što ne odlučuješ na način na koji ja odlučujem, zato ti nisi u mojoj situaciji, nego si tamo iza neke tastature. Da, pričat ćemo mnogo, imamo tema i ovoj temi možemo naširako da pričamo, ali hajde da na početku ove noći pružimo priliku i gledalcima da vas pitaju sve ono što ih interesuje. Vreme za prvo telefonsko uključenje. Dobroveče, želimo kome? Hello.